Zamislite sad da vi hoćete donesete odluku da nešto uradite, nešto važno. Savjetujete se sa osobom u kojoj imate nekog poverenja. Osoba se ne slaže s tim, vi od toga odustanete. 5 godina kasnije dođete ista osoba i kaže vam, e da si tada, bilo bi bolje da si... I vi kažete, pa čekaj, stani. Pa kao eto, i onda se obično čuje, pa nisam znao, nisam znala, eto sad život prolazi tako i tako je. I kako se onda vi osjećate? Kada vodimo računa o tome šta će drugi misliti o nama, to je obično zato što prvo mislimo da znamo šta oni već misle o nama, što je pogrešno, niko od nas ne čita misli, i drugo, mislimo da će da nas vole i poštuju ukoliko donosimo odluke koje se slažu sa njihovim mišljenjem. Dakle, prvo, mislimo, čitamo misli, i drugo, da će da nas vole ako donosimo odluke koje su u skladu sa njihovim mišljenjem. Jedno i drugo pogrešno. Ne znam šta je pogrešnije. Ja imam sreće pa ne slušam mnogo druge. Ali ako već mora da se čuje tuđe mišljenje, kad god donosite neku odluku, nađite osobu u svojoj okolini koja je već donosila taj tip odluke. Pa ako baš morate, onda poslušajte šta misli, ali i tada ukalkulišite razlike u iskustvu, u svemu što vas razlikuje od te osobe. Obavezno to ukalkulišite i onda vidite. Znači, sve odluke važne koje sam donijela u životu su prvo, na prvu loptu, ljudi koje najviše volim ocenili kao loše. Danas, posle, zavisno koliko godina, svi se slažu da je to bilo dobro. Ja neću ni da mislim šta bi sa mnom bilo da sam uradila tada ono što su mi njihove dobre namere poručivale. I nije tačno da neće da vas voli, poštuju, naprotiv. Zašto? Zato što ljudi kad vam kažu ponekad da nešto ne radite, da nije pametno, to iz njih govori njihov strah. To su ljudi koji to nikad nisu uradili i upravo iz tog razloga to nisu uradili. Vrlo često se iza kritike krije zavist, divljenje. Tipa, kako to možeš da pomisliš, ja to nikad ne bih i tako dalje. Tako da sve to treba uzeti u obzir, a najviše činjenicu da kada tražimo odobravanje, mislimo da neće da nas vole ili poštuju ako uradimo drugačije. Netačno. Ako vam treba dokaz, onda vi evo nađite nekoga sa čijom se odlukom niste slagali, taj neko ipak to uradio, pa vidite da li ono što osjećate prema toj osobi, da li se promenilo. Nije. Ovo je samo prvi video koji ću da snimim na ovu temu, zato što je ovo mnogo važno svima. Ovo sam dobila kao predlog od jednog gospodina i hvala. I sa više od jedne osobe je ovo poslalo kao predlog, tako da ovo je samo eto, prva stvar.